Ćao. Ovako razmišljam nešto. Uglavnom, slušamo bubnjarske priče, bubnjare slušamo i ne znam ono šta koji bubnjar ima da kaže na ovu ili na onu temu. Što je sve super, jer ovaj kanal moj je isto tako bubnjarski, prvenstveno. Međutim, u životu uglavnom sviramo sa drugim muzičarima, ne sviramo sa drugim bubnjarima. Niti nam drugi bubnjari, mislim, oni nam mogu preporučiti neki gig ili ne znam, dati nam kao, ne mogu ja, da li možeš ti i tako dalje. Međutim, mnogo je važnije da mi se dopadnemo ili naše sviranje da se dopadne drugim muzičarima. Jer ovaj, to je ono, to su ljudi s kojima ćemo da sviramo. I treba slušati takođe i druge muzičare i njihove savete. A naravno sad kad ste stariji ili kada već ono imate iskustva u sviranju i svirate dugo godina, onda naravno možete da procenite čije savete treba slušati, a ko je taj koji priča gluposti i da li je sad pevačica samo umišljena, ne zna ni šta ovaj, traži, pa priča nešto tamo bez veze, pa možete to da hendlujete na neki drugi način, kao nećete slušati to, ili su ljudi kao koji znaju šta govore. Međutim, kad smo mlađi, jel da, ovaj, u suštini uvek je preporučljivije, što se mene tiče, da svirate sa ljudima koji znaju više od vas. Bilo da znaju više od vas ono, u tehničkom smislu, ovaj, na svojim instrumentima, ili da znaju više o toj muzici koju vi svirate. Ja sam imao sreću da sam nekako uvek u startu dopao, zapao u stvari u te bendove gde su ljudi bili mnogo iskusniji od mene što se tiče muzike koju smo svirali. Pričao sam to i u sobstvenom ono, intervju, koji ako niste pogledali, pogledajte. Recimo, kad sam imao varijantu da sviram džez, o kome sam ja znao onako iz vežbanja i ne znam, ono, slušanja neke muzike, međutim, kad sam morao da sviram, onda sam u stvari naučio puno od ljudi kao što su Branko Marković, kontrabasista je tad bio u Beogradskom Big Bandu, ili Fredi Stanisavljević, koji je trubač, koji je u stvari sada direktor Big Banda RTS-a. I gde sam mogao da od ljudi koji se bave džezom, koji sviraju džez već puno godina i aktivno to ne samo slušaju, već i sviraju, da dobijem savete, aha, to se radi ovako, ovo se ne radi, ovde ide akcenat, ovde ne treba, slušaj ovo, slušaj ono, i tako dalje. Znači, bez obzira što oni nisu bubnjari. Takođe, u drugim situacijama koje su bile, ne znam, rock ili funk ili blues i tako dalje, uvek sam svirao sa ljudima koji su normalno iskusniji od mene. Što je doprinelo da ja mogu bolje da ukapiram taj fazon i da poslušam te savete. Recimo, kad sam svirao sa Slađanom Milošević, od nje sam puno naučio o kompoziciji, kako se prave stvari od nekim kontrapunktskim odnosima između instrumenta i tako dalje. Znači, da razmišljam malo drugačije od onoga kako sam razmišljao do tada. Takođe i nekim drugim varijantama što se tiče same konstrukcije bubnjarskog dela kada govorimo o, ne znam, komponovanju, jel? Bez obzira što je ona gitarista i pevač i kompozitor i tako dalje, znači nije ono bubnjar. A takođe sam naučio recimo dosta od mog druga Neše, Neša koji je Selimović, koji je pevao u Dilu na blues bendu. Naučio sam puno ne samo o bluesu, dosta o R&B i funk svirci. I o stvarima koje treba slušati, na koji način to zvuči, kako to treba interpretirati i tako dalje. Onda recimo imao sam gig gde sam svirao sa nekim Nemanjom gitaristom, gde sam dosta je u tom njegovom, to je klubska varijanta, gde sam puno morao da sviram disko nekih pesama. I onda sam tu ukapirao, zato što on to dosta svirao, ukapirao kako se to radi, šta je tu razlika. Jer morate radići nešto da ukapirate o čemu se zapravo radi u nekim muzikama, a ako neko tu muziku svira duže od vas ili se bavi njom temeljnije, utoliko bolje, zato što vam on može dati savjet. Tako da ne treba bežati od toga
da dobijete savet od nekoga ko nije bubnjar. Jer obično diskvalifikujemo kao, a šta ti meni pričaš, pa ti ne sviraš bubanj, šta ti znaš. Ali, nije tako. Zato što ljudi koji se bave nekom muzikom duže ili više od vas, sigurno znaju o toj muzici više. Jel? Tako da, ovaj, naravno, postoje i situacije gde ono, kao, mislim, imamo, nemam pojma, neke ovaj, tripove pevača, pevačica ili nekih članova benda gde ono kao baš ne znaju o čemu se radi, pa sad misle da ne znaju. Ali to je sad već neka druga priča. Osim što volim da slušam bubnjarske intervjue, generalno, i što volim da slušam savete raznih bubnjara, bilo da je to Dave Eckel ili Vinny Colaiuta ili Steve Smith ili Greg Bissonette ili Gary Husband ili ne znam, Simon Phillips, kogod od mojih nekih omiljenih likova, volim takođe da slušam i druge muzičare, tipa Herbie Hancock, pokojni Chick Corea je imao jako dobre ovaj, svoje videa gde govori o muzici. Onda Steve Vai, gitarista, znači Herbie Hancock, pijanista, jazz. Wayne Shorter, jazz saksofonista. Postoje ljudi koji su jako, jako, ovaj, osim što su dobri u tome što rade, koji veoma dobro znaju o muzici i umeju to lepo da kažu, imaju da prenesu poruke koje su onako univerzalne. Volim da gledam i ljude koji nisu uopšte vezani za ovaj muziku, kao što su glumci, režiseri kao David Lynch ili ne znam, ono glumci Michael Caine ili Kevin Spacey. Ljudi koji imaju dobru percepciju i koji imaju neke stvari da kažu koje ja opet konvertujem u sad ono što ja radim. Iz raznih izvora možete da izvučete neke korisne stvari za sebe. Nemojte se ograničiti samo na bubnjare i na njihova razmišljenja, zato što postoje tu i drugi ovaj, muzičari ili možda ljudi koji uopšte nisu muzičari, nego se bave nekom drugom umetničkom profesijom ili nekom drugom, koji mogu da vas pokrenu, inspirišu i ovaj, da vas teraju na neko drugačije razmišljenje i na uviđanje onoga što vi radite na neki drugi način, jel? Eto, to je neko razmišljanje moje današnje. Vidimo se. Ćao.